Smej se sada, kako je ovaj ruža neki taman autobus. Tamna senka. Zidova, tako je, nasloni se na nju. Brej. Kako ste vi, drugarice? Nije ti lako? Ale. Evo, ova žena je sama. Sama si, ženo. Ali ne daj se. Ne veze što si sama, ti popi sok sama. Šta ima veze? Ne moraš s nikim da deliš sok. Brej. Evo, ova je sama, ima dečka, ali sama je. No. I ti si sama, ženo. Ali nemoj da se degradira, da se nervozna. Što si sama. Nisi sama. I ti nisi sama, ženo. Nisi sama. I ti, ženo, nemoj da si nervozna. Izda niko neće pričati s tobom, samo ja. I svi beže od tebe, a nije lepo. Imaš i ti dušu. I RTS te ne voli. I Pink. Što te ne snima. Oni samo snimaju neke tamo bogataše. A ja, siromašan, snimam tebe. Ti si skromna. Ti imaš dušu. Ti imaš dušu. Ti imaš dušu. Tako, ženo, ti imaš dušu. I ti imaš dušu. Ti imaš dušu. Pozdravi je, pozdravi. Volim je ko pre. Da mogu poslati joj kukuruz. Rekle sve. Pozdravi je, pozdravi. Volim je ko pre. Drugarice, kako se vi hoćete danas? Evo lepo danas u Beogradu. Koliko ti kosa? Nije ti lako. Evo tako taksi, jeftin taksi. Jeftin taksi. Start 300 dinara. Samo što si ušao u taksi, platiš 300 dinara. 300 dinara. 300 dinara. Nema džabe, ni kod babe.